Poslednje stajalište, stanica Montaris. Pa šta mislite, kakav to prijateljski problem vezan za slatka obeležja treba da rešimo? Ne znam, ali hipogrifi nemaju slatka obeležja, pa možda ovo i nema veze sa njima. Ipak, mapa je pozvala nas, pa to mora da je problem koji samo mi možemo da rešimo. Napred, Crusadersi! Ali, kako da znamo kome tačno treba da pomognemo? Pažnja, molim! Da li neko ovde ima problem? Ne, to je sve što mogu. Možda kad bi mapa bila određenija u vezi s našim zadatkom i dala nam adresu. Mapa ne funkcioniše baš tako. Verujem da ćete se vi i onaj kome je potrebna pomoć naći. Izvinite, gospođice Sparkle, ovamo. Izvinite što kasnim, ja sam Silverstreamin brat, Teramar. Hipogrif može da ima brata koji je morski poni? Kako to tačno ide? Nepristojno je postavljati takva pitanja. Mogu li sada pitam? To jeste malo čudno. Vidite, kada je Storm King poražen, morski ponije više nisu morali da se kriju. Pa su se neki od njih preobrazili u hipogrife i vratili na Montaris. Ali drugi su zavolili život pod vodom i ostali u Sikvestriji. A ja? Pa, ja idem i tamo i ovamo. Uz ovo. To je samo komadić čarobnog bisera. On je podeljen među kraljevstvima. Sjajno! Pa, jedva čekam da vidim selo hipogrifa. Znaš, da mi potpišu ovo odobrenje i da istražujem, pa... Hej, Teramare, da li neki hipogrif ovde ima neki problem i traži pomoć? Na Montarisu? Ne, svi su prilično srećni tamo gore. To je divno mesto za život. Wow, ovo izgleda prelepo. Prošli put kad sam bila, to je bio grad duhova. Da, kraljica Novo je mislila da je važno vratiti našem selu stari sjaj. A sada, izvanično otvaram. Drago mi je što sam Hipogrif festival. Wow, kako lete!